Do, dojmować. Bu şekil açtı zaten. Nasıl kreses küçük atayım artık. Hadi şuraya gore buka. Biz bana hiç vallahi size Ma nemam ništa jebik. Hajde za zapis. Hajde vamo sve te u stranu. Tamo, tamo, da. Sedi tamo, znaka će tamo. Bravo, treba tamo. Tamo, bravo, i sedi tamo, brzo! Ako pranja i pička vam. Brže, brže! Brže! Opa! Tamo! Kad si Srbel bio, nisi čekao pička. Gledaj dole! U zemlju glavu! Vez dole! Ovako, pruži, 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 ti nek' neći, pruži zemlju. Hajde! Tako! Zekan! Idi brzo, kad će kamion i doteraj, rikla mi baterija. Čekaj, to je baterija. Pička je, materina. Brzo, brzo. Idi. A ništa, dvojicu ćemo ubiti, četvorici ćemo pojiti. Koji budu najbolji, dole glavu. Bolje 79. Da, da, ja isto ne bih. Kad me ti uvijek, mami se jedan.
Koliko ima nade za vuk? Bugar. Koliko ima nade za vuk? Jo, vidim. Ide, jel? Mamo gostiju! To sam malo konci. Konci. Vidjet ćemo i ovdje što ćemo, da mi ćemo. Jesi lopov bio kad tak prstima dobro radi? Kad donese, znaš, momić, onda jedan ne kaže, to si ti zarobljeni tu. Zmeš? Ovo ovako malo snimam sad. Čekaj, trebao si momiću prvo nešto reći, mali jebi ga. Ajde, javla! Pa se budeš zajebo film ti sve. Timo! Thank you.
tamo. Leži. Leži, ne leži na mamu ti jebe, vamo leži. Ti se tamo. Pomiri se još. Napred. Dokvar tu. Jebeš pa i ova je gotova. Ejte Bugaru, pičku mate. Jebem ti mamuš i ti da završi sa njima. Jeste majke, ali izdržat će snimanje. Radit. Pa jebi ga, eće drugo. Ma da. Aj momci, snimite se, vi snimite, dobite se, vi ću ga gledat. Stani tu, glavu dole. Jole, skini žicu. Evo ovaj isti ko onaj, gore. Dole vraćaj. Dole glavu, dole glavu. Ajde. Čekaj, mate. Promašio. Ma promašio sam kurac. Se jes. Ne znam, ovoga si malo gleda. Ko je boš? Kada gledaš? A potpuno da ne rakete. Ne da možemo to gledati. Uči, ajde, ma. Ajde, brzo je tamo. Tako blizu, a tako daleko. Da, ne ide. Šta? Njega ćemo kod ovu dvojicu sretiti. Šta ćemo, hoćemo i tako sreće? Osprdit će vam ti. Pušio je pa ga cigare buka. Ajde.
Ajde, ajde, nemoj da gledat, nisam da gađa. Ajde. Vuci ga, ajde, vuci ga. Pazi, nemoj u zid jebi. Čekaj, čekaj da malo snimim. Čekaj. A? Čekaj da šojka to. Ne, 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 ja. Jebi. Još ja trčim, još ja trčim. Druga tura. Druga tura. Uđi unutra. Ti se ovaj živ. Matere, čekaj, čekaj, stan, čekaj, stan, stan, stan. Nemoj da opali. Čekaj, skloni se ti malo desne. Stok. Čekaj, imam još 3 metra. Jebi ga, ti bi sad sve upičio. Ha? To bi mogao živjeti. Mogao. Šta? Ima jedan dobio krozba, mogao bi živjeti. Momci. Čekaj, stan, nemoj da ispalim još ova 3 metra. Ma čekaj, ovaj više još upičio. Stani, jebi. Walter brani, ti snimaš što gubar? Ajde i spali, jesu zaga. Eko ova budala puca. Pa sam na oružje, vidi gore. Ne više ni da ocinemo. Ajde. Jebola te morda, hoći pokova. Ugrazimo onako, u tazi. Prvrla, papri. Thank you.